Evropski pokret u Srbiji i Evropski pokret u Srbiji Lazarevac organizovali su događaj Pitaj me bilo šta o Rumuniji u Evropskoj uniji sa gostom iz Rumunije Konstantinom Aleksandrom Mandom iz Rumunskog akademskog društva RAS. Razgovor je vodio Vladimir Međak, potpredsednik Evropskog pokreta u Srbiji, a publika je imala priliku da gostu direktno postavlja pitanja. U Lazarevcu se večeras dešava jedan od događaja koji mi organizujemo u okviru projekta Proširi Evropu ili Enlarge Europe koji radimo. To je međunarodni projekat koje organizacije civilnog društva, znači mi iz Srbije, kolege iz Poljske, Litvanije, Hrvatske i Crne Gore radimo već godinu dana. Cilj je razmena iskustava, ideja i promocija zapravo Evropske unije, članstva Evropske unije. Oni su već većina u članstvu, mi Crna Gora smo na putu. Večeras sa nama je kolega iz Rumunije, još jedna država koja učestvuje u ovom projektu i večeras se događa koji pod nazivom Pitaj me bilo šta o Evropskoj uniji, u ovom slučaju Pitaj me bilo šta o Rumuniji, gdje on zapravo prikazuje i prenosi šta se desilo u Rumuniji, šta se dešava u Rumuniji, jer jedna od stvari koju smo mi zapazili, pre svega istražujući, analizirajući javno mnjenje koje radimo godinama već, kao i razgovor sa ljudima, jeste da informacije koje dolaze do naših građana su vrlo, kako da kažem, nisu sve obuhvatne, nisu dubinske, vrlo su limitirane, ponekad čak i filtrirane. Tako da ljudi kod nas dosta često nemaju pravu predstavu šta se dešava, čak ni u državama našeg okruženja, u ovom slučaju Rumunija, kamoli malo udaljenijim državama kao što su Litvanija i Poljska, gde je dobar deo građana nikad nije bio. Ideja nam da je na jedan normalan, svakodnevni način sa ljudima razgovaramo i pokažemo šta se u Evropskoj uniji dešava, koje su koriste dobili države članice i onda da ljudi vide da bi to mogli nama biti od koristi, ali ne na jedan, kako da kažem, dogmatski način. Znači, ne na dogmatski način, ne ex katedra, nego na jednom ljudskom nivou da ljudi vide šta se dešava preko plota kod komšija. Debata je građanima približila evropske integracije iz perspektive građana Rumunije, zemlje koja prednjači u ekonomskom rastu i borbi sa visokom korupcijom u Evropi. Ova debata deo je projekta Enlarge Europe, čiji je cilj da doprinese boljem razumevanju i promociji značaja proširenja Evropske unije kroz povezivanje različitih iskustava i doživljaja sadašnjih i budućih članica.